U centru Beograda otkriven je spomenik ruskom caru Nikolaju II. Romanovu, koji je, kako je rečeno na svečanosti, stupio u Prvi svetski rat spašavajući Srbiju. Spomenik je otkrio predsednik Srbije Tomislav Nikolić, nakon što su ga osveštali poglavari Srpske pravoslavne crkve Patrijarh Irinej i Ruske pravoslavne crkve Patrijarh Kiril, koji je ovim završio svoju trodnevnu posetu Srbiji. Predsednik Nikolić je govorio o vezama Srbije i Rusije, čije istorije, kako je rekao, kao da je ispisivala jedna ruka. Bez obzira na vreme ili mesto, bez obzira na oblik društvenog uređenja, bez obzira na činjenicu ko je na vlasti i kako se ta vlast naziva, borba za slobodu, često za goli život, biblijsko stradalništvo u tome, zajedničke su karike u svetom lancu trajanja srpskog i ruskog naroda, Srbije i Rusije. Jedna od tih tragičnih, ali zlatnih karika trajanja jeste i sudbina cara Nikolaja II. I njegove porodice. Predsednik Nikolić je poručio da Srbija nikada neće zaboraviti cara Nikolaja. Patrijarh Kiril podsjetio na vreme Velikog rata. Gospodar imperator Nikolaj II. Svršil tak mnogo dla spasenja Srbije i vse Evrope, što v dvuh slovah об этом не сказать. Но если говорить очень кратко, он принес в жертву свою корону, свое царство и свою жизнь для того, чтобы спасти Сербию и для того, чтобы спасти Европу. О последнем русском цару говорил и патриарх Ириней. Овай споменик, кој не е само споменик, овај лик светого мученика и када станемо пред ним, ne samo da se sećati istorije, istorijskih događaja, nego ćemo se pomoliti svetom učeniku da i dalje bude zaštitnik roda ruskoga i srpskoga i svega roda pravoslavnoga. Pre otkrivanja spomenika, dva poglavara su služila liturgiju u hramu Svetog Save. Patrijarh Pavle uručio najviše odlikovanje Srpske pravoslavne crkve, orden Svetog Save prvog reda patrijarhu Kirilu, koji je ovom hramu darivao česticu moštiju svetitelja Aleksandra Nevskog.